A pre svega mislim da je autentičnost osnov našeg bića. I ukoliko želimo da se negde istaknemo ili da budemo, po znacima navoda, uspešni, jako je važno da spoznamo ko smo i da proniknemo u svoju autentičnost. Rekao bih da bi prvi korak bio da budemo verni sebi. Da shvatimo upravo ono o čemu smo pričali, šta je naša autentičnost. Da osjetimo taj svoj glas. Kako osjetimo ono što hoćemo da kažemo i ono što jesmo, naša poruka će samim tim biti bolja, odnosno jasnija i glasnija. Druga stvar, kada spoznamo ko smo, treba da pokušamo da damo što veću vrednost. Ono u čemu ljudi jako puno greše jeste što se fokusiraju na neke druge stvari. Fokusiraju se na broj pregleda, na broj lajkova, na broj, da kažem, komentara. A zapravo treba da se fokusiramo na to da u svakoj poruci damo što više. I ako budemo to radili i naravno na tom putu ne odustajali tako lako, siguran sam da ćemo se izboriti za svoje mesto u online svetu. Jedan od najvećih izazova jeste manjak, odnosno nepostojanje komunikacije. Očekujemo da jedni drugima čitamo misli, onda dolazi do te epidemije durenja. Ja sam da ukinemo to durenje i da komuniciramo. Da parovi jednim drugima kažu šta im smeta, jer niko od nas ne može čitati misli. E negde tu coach može da se jako lepo umeša i da nauči parove možda kako komunicirati, jel tako? Šta su potrebe jedne strane, šta su potrebe druge strane. Pored toga, moram da kažem da upravo zbog ovog vremena u kojoj postoji dosta otuđenosti, otuđili smo se jedni od drugih i odustajemo veoma lako. Treba shvatiti da su se nekada stvari popravljale, danas se nažalost samo bacaju. Treba shvatiti da to, da mi nismo flaše koje će jedni drugi da ispiju, jel tako, i baci sa strane, nego da smo duše i da treba da se borimo jedni za drugi. E, vrlo često paravimo, to treba malo naglasiti, i da to što smo sa nekim u vezi ne znači da je on doživotno preplaćen na nas. Da treba, kao što obnavljamo mesečnu preplatu kod mnogih stvari, treba da se potvrdimo oko svog bližnjeg, oko svog partnera. I uz te neke savete mi kao koučevi pokušavamo da pomognemo ljudima.